Benitom ili s nekim drugim. I s bakom prasetom, da dođem sa bakom prasetom. Njega bi trebalo da pustim stvarno prošake. Što? Što mi je uvredio Mihajla, isključit ću iz testamenta. Znači, baku prasu da ne dovedem, ubit ćete ga od batina. A jesi čuo šta je pričao za Mihajla? Pa pederčina, rekao je nešto kao Mihajlo glupo, ono. E, prvo Mihajlo nije reč rekao za baku praseta, naročito ne nešto negativno je. Da. Uglavnom ga je hvalio i prvo bio oduševljen. Ma kak, i baku prasetu ću dovesti i prebit ćemo ga oboje, može, obojica, Zoki. Ti ga drži pa ja ću da ga bijem, a posle ja ću da ga držim, ne, a posle ja ću da ti ga drži posle, a ja ću da ga bijem. Nje! Dobro, vidjet ćemo, Zoki, ništa, laku noć pa se čujemo sutra.